Ovo je još jedna tema. Radi se uveliko. Velika je stvar da se škole srede. Ulaganje u škole, u objekte, u zdrave objekte. Tek sad smo videli koliko je važno da i bolnice budu uređene, zdrave, čiste. I ovde u školama, i ti WC, i još mnogo toga. Nadam se da će sve da se uredi. Evo, stigao je materijal. Ovo, evo je sunce. Kancelarija za javna ulaganja i naš grad. Ja ne znam što su, to je Vladan Vasić rekao, ali nije detaljisao sa spiska. Za investicije sklonjene su gimnazija, bolnice i škola Mladost. Da li samo za sada ili stalno. A bolnica nam baš treba da se sredi, da bude baš onako kako zahteva jedan onakav objekat, savremen, moderan. Evo ga kraj još jednog dana. Odlično, ovo je lepo. Ovo nisam video. Neka bude zabeleženo. Neka bude zabeleženo. Evo, tako je. Bešte Piroćanci sa kamena. Šta ćete na kamenu? Samo onakej. Evo. Ovde će i ogradu da prave. Odlično. Tu su teške mašine. Bravo. Bravo. A i hala se sređuje, sala.